uvek pun je stan, svaka htela bi da ima noć i dan. Ko da radiš mi to namerno, a platit ćeš mi sve kamatom. Okreću se za nama, nije u redu da spavam sama. Koji je znak, a koji podznak, on je loš momak. Okreću se za nama, nije u redu da spavam sama. Gde god da dođe, bude galama, lošeg je momka rodila mama. Ono što je prikazano u video spotovima nije odraz stvarnog života. O točnim informacijama razgovaraj s bliskom odraslom osobom.